Sve više doručka, sve više hrane, raznovrsne, svakojake. A šta je to u stvari? Šta jesti za doručak što može biti? Što može biti zdravo, biti zdravo. Vidjet ćemo, nama su u goste došla dva momka, dva mladića sa moje desne strane, bliže meni, to je Miloš Adamović, nutricionista, a bliže njemu je gospodin Stevan Jovanović, fiziolog koji nam je bio u goste protekle nedelje i oborio s nogu sve naše gledalce što se tiče hrane. Miloše, Stevane, dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Jovane, i tvojim gledalcem. Dobro jutro. Evo, ponovo se vidimo i onako nekako nam je, hvala Bogu, bogata trpeza sa hranom. Doručak je najbitniji obrok u toku dana. Miloše, da li se slažeš sam? Tako je, doručak ne treba preskakati, možemo da ga odložimo, znači kasni doručak može, ali da se preskoči doručak ne može. Mi smo danas doneli malo više ovu postnu hranu, pošto je post u toku, a ti si doneo, ja mislim da će ovi gledalci više biti na tvojoj strani. Mi imamo sad nekih 20 minuta da ih preokrenemo na našu stranu, na moju Stevinu stranu, da imamo, da ćemo uspjeti u tome, da objasnimo benefite ove postne hrane i da objasnimo i benefite te takve hrane, ali vam postne. Dobro, dobro, slažemo se. Ukusi su različiti i o tome ne treba mnogo raspravljati. Dakle, možemo se složiti da svako jede ono što voli i ono što svako hoće, a na kraju dana ljudi će jesti ono što im najviše prija, što im donosi zdravlje i energije. Stevane, ti si nama doneo nešto također interesantno, evo, bukvalno gozba je i sa tvoje strane. Šta mi tu sve imamo? Ja bih samo hteo da se, dobro jutro pre svega gledocima, da se nadovežem na ovu priču i imaš ti jedan deo tvog asortimana tu koji je dobar, ovaj levi deo. Moj levi, tvoj desni. Aha, moj levi, dobro. Ovdje se nalazi jedna srpska, tradicionalna, pravoslavna, hrišćanska pogača, pošto se, kao što smo rekli, to je Miloš rekao, nalazimo u postu. Jedna pogača koja je jako jeftina, povoljna, a pritom hranjive sastojke ima na jako visokom nivou. To je pogača, ovo su neke pravoslavne posne palačinke i ovdje je jedna pašteta koju smo napravili, pa se nadamo da ćeš ti da probaš da vidiš kako to... Mogu da probim tu paštetu i ovo ovdje što imam. To ukusa, da, možeš kako se zove, pa ćeš ti da proceniš šta je tu bolje. Ono što ja mogu da ti kažem je da je ova pašteta sigurno mnogo kvalitetnija iz ugla nekih makro i mikronutritijenata, ali pričat ćemo u toku emisije. Evo, ovo je naš asortiman, ovo je tvoj, pa ćemo vidjeti na čijoj će strani biti gledalci. Dobro, dobro. Ja se zaista radujem. Evo, pozivam sve gledalce da na trenutak samo promenimo temu, da vidimo zašta ste vi, gledalci, ovoga jutra. Da li ste za zdravlje, energiju i za ono što dolazi iz Božije bašte ili ste za ono ipak nešto što je malo drugačije, pa na neki način naš narod bi rekao i tradicionalnije, i nešto malo masnije. Miloše, ti si nama odlučio da spremiš jednu vrstu smutija. O čemu se radi, šta tu sve može da se stavi i zašto taj smuti ti preporučuješ našim gledalcima? Jeste, danas sam odlučio, pored ove trpeze koje smo doneli, imamo ovdje, donio sam i palačinke, tri vrste palačinke sa voćem i kikiriki puterom, koje također može biti jedna zamena, jedan doručak, dobar, kvalitetan, ali pošto danas narod mnogo brzo živi, ja ne preporučujem uvek smuti, jer uvek je bolje prirodnije jesti hranu nego izblendanu, ali ja ću da pokažem na jedan način kako možemo da napravimo smuti gdje nećemo skroz da ga izblendamo, nego gdje će imati nešto i da se žvaće, gdje ću iskombinovati žitarice koje su jako hranjive, sa nekim voćem gdje će biti jako i ukusno i zdravo. Mislim da će to biti zanimljivo i orašaste plodove. Znači, ubacit ću i žitarice i voće i orašaste plodove u jedan obrok. I zašto pravimo smuti? Narod danas brzo živi, to je najbrža varijanta ujutru da se spremi. Pa čisto da pokažemo narodu da imaju tu varijantu, tu opciju. Pokazat ću da smuti mora sporo i polako, da se pije, da se kako mi kažemo, ne eksira, zato što neće se iskoristiti skoro ništa. Znači, on se bukvalno imitira se žvakanje, iako je tečna hrana u pitanju, ali hoću da pokažem da smo sve i makro i mikronutrijente mogli da ubacimo u tu jednu činiju i da može da se pije.
Fenomenalno. Evo, taj smuti ćemo podeliti sa našom koleginicom Svetlanom Stanić i obradovati je jednim ukusnim smutijem, jer može? Može, da gore. Ok, ti ćeš preći tu na posao. Evo, ja i Stevan ćemo malo da budemo aktivniji, možda ćemo malo i promeniti mesta. Ja ću ustati i poslužiti se ovim ovde specijalitetom koji nam je Stevan spremio. Kada se Miloš vrati, njegova stolica će biti ovde spremna. Stevane, evo ovako, prilazimo ka tvom ovde delu i ovako. Šta treba prvo probati? Evo, ja ti preporučujem prvo da probaš malo palačinku, jer ujutru prvi hormon koji se luči je hormon insulin i jako je potrebno našem telu da dobije šećer. Aha. Tako da, izvolite, probaj prvo palačinku. Da probam palačinku. Ovo izgleda fenomenalno, poštovani gledalci. Ja se izvinjavam zato što ću malo da mljackam, malo da žvaćem, ali tako je, kako je. Tako smo birali. Evo, no, ovdje imam više slojeva, je li tako? Pa da, vidi. Pogledaj, znači šta je sve? Ma nema šale, to je ozbiljna hrana, vidjet ćeš i sam, probaj samo da. Evo, pogledajte kako to izgleda, kao i neka lepa tortica. Dobro. I što bi naši stari rekli? Ovo je fenomenalno. Koliko je vremena potrebno da se spremi jedno? A ovako obrok se sprema za 7 do 10 minuta. Za 7 do 10 minuta i ovo je gotovo. Tako je. Pa ovo je fenomenalno. Ja sam na... Super. Odlično. A i kao što si rekao, namirnice ove palačinke nisu skupe, što je također donekle i bitno. Vrlo važno. I domaće su u principu jedino ova banana tu sa strane, mada je banana u našoj narodu postala skoro domaća, tako da nema nikih problema ovo da se spremi, da se naruči ta hrana, to jest te namirnice, i jako je povoljno. Recimo, evo, pogaču i ovu paštetu možete da spremite za čitavih 50-ak dinara. Pa što je fenomenalno? Za narod jako povoljno, a pritom sve hranje u sebi ima, i recimo, evo, na tvojom tamo trpezi ima dosta te masne hrane koje prlje naše krvne sudove, a recimo, pogač u sebi sadrži lecitin, koji čisti upravo te krvne sudove, tako da ja sam uvek za ovu varijantu zdrave pogače. Jer, znaš kako, podaci su poražavajući. Kardiovaskularni podaci u našoj zemlji su jako poražavajući. Mnogo je bolesti, ovo leči. I to je nešto što ti savjetuješ našim sugrađanima. Ukoliko bi hteli da dobiju više energije, da imaju i za bolju cirkulaciju, za bolji rad, jednostavno za više snage. Apsolutno, jer naše telo funkcioniše sinergično, potrebna je sinergija i balans u našem telu. Ovo daje sinergiju i balans u našem telu. Tako da, ja sam uvek za ovu hranu, jer tamo si napomenuo tradicionalna hrana. Pitanje je šta je tradicionalno? Pa tradicionalno, mislio sam nešto što naši sugrađani onako jedu, vole, i nešto što je u srpskom narodu onako prilično češće zastupljeno. Možda sam se ja loši izrazio, izvinjam se kad sam rekao. Ne, nisi ti loši izrazio, situacija je takva na terenu da smo mi danas zaboravili, evo recimo nalazimo se danas u Petrovdanskom postu, on je u trajanju. Nekdo oko 280 dana je posnih. To je bila srpska tradicija. Jelo se i ono što je na tvojoj trpezi tamo, ali jako malo, znaš kako, jelo se recimo Božić, Vaskrs, slava i još par praznika i to je to. A mi imamo mnogo slava, tako da se mnogo često to može i naći na našem stolu. U međuvremenu, Miloš je smuti. Evo, ja ću se ovde... Miloše, da li ti je potrebna pomoć? Ne, sve mogu sam. Hvala ti, Jovane. Ovo je nešto. Ja imam i jedne providne čaše. Evo ovako, ja ću doneti moje providne čašice. Miloše, vide gosti ovako. Šta si to sve tu spremio? Evo ovako, ovde sam iskombinovao, znači, žitarice. Ti si ovdje doneo da ispromovišeš slaninu i čvarke, a ja sam upravo kontra od toga napravio jedan smuti koji čisti krvne sudove od upravo tog kolesterola koji, evo, može i ovdje, koji će se nagomilati konzumiranjem svakodnevne te mesne hrane, zato što u sebi žitarice koje sam ja ubacio imaju lecitin. A lecitin je upravo taj koji čisti krvne sudove. Vidjet ćete da sam smuti napravio malo, ne skroz sam leven. Evo, izvolite, Stevo. Koju ćemo da nosimo koleginici? Da. Odaberite. Hoćemo. Evo ovako. Ja ću ovu ovde šolju da sačuvam za našu koleginicu, jer može. Može. I nju ću staviti tu.
Evo ti ovo. Evo ti i ovo. E, za tebe. Može. Ja ću biti sluga vaš. A što se tiče žitarica, koje su u pitanju žitarice? Evo ovako. Ječam sam iskombinovao sa heljdom. Ubacio sam dosta borovnice. Koristio sam hranu koja je sada tradicionalna, koja ovaj, možemo danas naći na trpezi, na pijaci. Znači, kajsija, danas je to stiglo, breskva stigla. Koristio sam borovnicu koja je također sad stigla, imamo je svuda. Ubacio sam te dve vrste žitarica, znači ječam i ovaj, ubacio sam heljdu, koja je jako bogata, jedina žitarica koja ne mogu genetski da modifikuju. Jako je hranjivo, daje osjećaj sitosti i pored toga da ukompletiram taj aminokiselinski lanac, pošto će gledalci većinom da pitaju gdje su tu proteini, ubacio sam dodatno bademe, orahe i to koštunjao voće koje će da ukompletira aminokiselinski lanac žitarica. Mi imamo te nekih 8 esencijalnih koje moramo da unesemo. Ovdje je kompletiran taj lanac od 8 esencijalnih aminokiselina. Još jednu digresiju ću da dam zanimljivu za žitarice, koliko su one u stvari bitne, koliko su značajne. Desilo se da su u Rimu našli groblje velikog gladijatora. 68 gladijatora su našli tamo. I kada su analizirali njihove kosti, preko 2 tone kostiju su našli, vidjeli su da je gustina kostiju bila jako velika i sad njih je zanimalo čime su se hranili ti gladijatori. Oni su se dominantno hranili analizom kostiju, ječmom. I zvali su ih oni koji jedu ječam, tako su ih zvali tamo u Rimu. Kako su oni to našli? Sad će neko pita kako je to moguće da oni znaju što su oni jeli. Poznato je da visok nivo stroncijuma u kostima imaju biljojedi. A kod meso je da taj nivo stroncijuma je jako nizak. I oni kada su to testirali u kostima, vidjeli su da je taj nivo stroncijuma kod ljudi koji su se bili plaćenici da se bore na život i smrt. Ako su oni tad jeli ječam, imali su najbolje uslove moguće za hranjenje i vežbanje, oni su verovatno vidjeli da oni koji jedu ječam budu mnogo izdržljiviji, snažniji i jači u toj borbi za smrt. Tako da predlažem da naši gledaoci počnu da konzumiraju celovitu žitaricu, celovito voće i povrće, zato što te žitarice će im dati osjećaj sitosti, očistit će njihove krvne sudove, bit će mnogo vitalniji, zdraviji i ta hrana im neće stvarati onu tegobu, onu teskoću kao kad bi pojeli čvarki i slaninu. Naprimjer, oni bi se osjetili, evo, moramo da objasnimo tu taj deo priče. Znači, ta hrana je puna ovih zasićenih masti, transmasti, masti koje će da se ugrade u naše krvne sudove, da začepe naše krvne sudove. A ova hrana koju smo sad mi doneli ovdje, ova postna hrana, ona upravo radi kontra, čisti naše krvne sudove. I zato je post dobar, jer ljudi imate 200-250 dana postnih u godini. Ako ovih 70 dana, 80 uspete da jedete ovakvu hranu, neće praviti nikakav problem ako imate između periode kada postite i kada dopustite telu da se samo očisti. I onda naši krvni sudovi, pričamo o krvnim sudovima zato što je to bolest broj 1 danas, to je problem nezdrave hrane je danas bolest 1. I onda upravo mi kontra od toga nudimo postnu hranu i treba da poste ljudi da bi kontrirali ovome. Da li bi mogli biti malo zdraviji ako uzmemo ovu slaninicu, kulen, čvarke, pavlaku, paštetu i to izblendamo i dobijemo nešto. Ovo je kažu, sad sam znao. Probaj. Vidite, ovo jako primamljivo izgleda kada voće izblendate. Vaše tijelo vam kaže ovo je ukusno i lepo i jede mi se. Kada biste uzeli tako to meso i ubacili u blender i izmutili, pre svega ja mislim da vam ne bi bio privlačno ni ukus ni miris, verovatno naše tijelo bi to odmah u startu reklo da se ne konzumije. Dobili bi proliv, prosto rečeno možda. Pa da, sigurno. Pored ove tvoje paštete, mi smo donili ovu paštetu koja nema konzervanse, nema aditiva, nema pojačivača ukusa. To sve mora se ubaci u ovu paštetu da je bilo ukusno. To su iznutrice bolesnih životinja koje ne treba da jedemo, a ovo je pašteta koja je zdrava, pre toga. Jesi probao diš kako je ukusno? Nisam, htio sam upravo da probam. Upravo, evo, izvoli, probaj. Ovo je preukusna pašteta koja... Ja ću tu, ovdje. Evo, ja ću budem voditi, može. Pazi, pogača se ne seče. Ona se kida, slobodno pokida pogača. Ovo je hleb koji se za vas lomi. E, hvala, jer mogu ja ovdje ovako. Slobodno, slobodno, da. Slobodno. Evo ga, čekaj. Može ovako ćoškić? Da, da, slobodno i slobodno uzmi ovako. Jer mogu, a? Da, da, zahvati slobodno. Ovo kao neki avokado mleveni, kao guacamole, a? E, ukus, ukus. Gledalci ne mogu da vide kakav je ukus, ali evo, očekuju od tebe povratnu informaciju. Da. Povratna informacija. Dobro. To
ti je čips pogača. Čips pogača. Nekada su naši pravili tako tanke pogače, ali nije postojao prašak za pecivo, za dizanje testa, ovo ono, ništa to nije bilo, nego su oni pravili tako ovo, jednostavno. Ovo apsolutno nema u sebi ništa veštog, sve je prirodno. Sve je prirodno, znači samelje se i testo je većinom ređe, ali tako ste tako negreš? Je, tako je, tako ređe tako, se testo, tako, zamuti, ne mesi se onako hleb, zato što nema ništa što će da podiže testo i tako dalje. Onda je pogača u... Ja ću asistirati i samo namestiti da čistog našeg gleda se vide tu lepu zelenu masu, smesu. Ja to lepo rekao? Tako je. Aha, nisam okrenuo dobro, čekaj. Sad se ja malo gubim u prostoru. Aha, to je ta. Hvala. Evo je s ove strane. Dakle, ovo je zaista odlično, ukusno je. Jesi rekao recept, Stevo? I jako povoljno. Da, jako povoljno. Stevo, možeš da nas podsjetiš recept za ovu paštetu još jedan? U principu, bilo koje zeleno lisno to povrće. U ovom slučaju, znači, stavi se recimo... Bilo koje zeleno lisno to povrće, stavi se malo, kako se zove, ovaj kikirikija običnog ili susama ili čega god, od tog nekog orašastog ploda, malo se stavi preko, kako se zove, ovaj neko ulje i to je u principu to, to se samelje svino u ovom blenderu. Pretpostavljam neka vrsta biljnog ulja, pa, biljno ta... ulje, upravo, da, nije mast svinjska, kako se zove, ovaj, stavlja se, znači, biljno ulje, recimo, hladno ceđeno, maslinovo ulje se stavi i dobije se sjajna, kvalitetna pašteta koja daje, ono što je Miloš rekao, sitost, mnogo energije i čiste krvne sudove. Sitost, ali ne. Može pitanje, evo pitanje za tebe. Ajde. Kada, evo sad, probao si ovo, a ovo si jeo isto također. Aha, nisam ja. Ali jedeš svaki dan. Pa ne, jedem svaki dan. Sad ćeš ti da... Sad, na primjer, dobro, ali to si jeo. Evo, ovo nisi jeo, probao si danas. Sad, kad bi... imao ovako na jednoj vagi da izabereš da li bi jeo ovu hranu ili ovu, koju bi izabrao? No šta? Ovaj, ja ću priznati da s vremena na vreme pojedem ono moje, da bome, ali priznajem da bih... ja volim da eksperimentišem sa hranom, okay, kao i svi ljudi ovoga sveta. Verujem da bih određeni broj dana se fokusirao na hranu poput ove, da vidim kako bih se ja osjećao. Ja ti preporučujem toplo da probaš. Hoću. I sigurno bih nekako uporedio svoje stanje, jer verujem da posle 2-3 dana mi već možemo da osjetimo razliku u ishrani, pogotovo u tog jutarnjeg obroka. Evo, Miloš je jednu stvar rekao, recimo, gostovali smo, bili u jednoj emisiji ovde, javilo se sijaset ljudi, se javilo problem sa crevima ima. Nažalost, podaci su danas da je najčešći kancer debelog creva. Da su česti zatvori. To je stanje trenutno na terenu. U ovoj hrani se nalaze i prebiotici i probiotici. Svako ko počne da konzumira ovo što je Miloš napravio, pogaču, ovakvu paštetu, prostu hranu, ali pritom celovitu hranu, on neće imati problem sa crevima, počeće se prazni kako treba. A kada pričamo o ljudima koji piju za doručak mleko ili jogurt, da li tu postoji neke razlike, šta bi se preporučilo za bolje varenje? Evo, ovo je za bolje varenje. Što se tiče proteina životskog porekla, za to imamo studiju. Znači, proteini životskog porekla su jako problematični kad se koriste u nekim velikim količinama. Zašto? Postoji u mozgu jedna, mi smo dosta pričali o tome, hematoencefalična barijera koja te neki aminokiselinski lanac u vidu BCA se glavi u tim hematoencefaličnim barijerama i ne dozvoljava protok tih aminokiselina koje su nam, konkretno triptofan, tirozin, koje su nam potrebne da bi se lučile hormoni sreće i zadovoljstva. Tako da, u ovom slučaju mi preporučujemo za doručak isključivo ovako nešto. Naravno, ako se već konzumira mleko ili mlečni proizvodi, najbolje je jogurt varijanta i u jutarnjim časovima. U večernjim časovima to se ne savjetuje. Eto. Imaju biljne jogurte da kupi, biljna mleka, znači to je danas... Može se napravi tako, da, jeste. Može se to je danas rasprostranjeno, tako da narod neće biti... Ako narod pređe na poslu hranu, neće biti bukvalo ničega. Ne odriče se, znači imate zamene i biljna mleka i tako dalje. Poenta je napraviti prvi korak. Ajde, probamo to. To je najteže. Tako je, znači upravo smo mi zbog doneli ovdje da pokažemo narodu da i postna hrana možda bude ukusna. E sad, jedna lepa informacija. Naprimjer, ljudi ovdje mogu da vide kako je banana, naprimjer, požutela ili oksidirala. Šta se dešava? Kada im doktori kažu da trebaju da unose antioksidanse. Kako će ljudi da znaju prosto gde ima antioksidanasa? Hrana koja ne oksidira, kao što je limun, na primjer, pomorandža, jabuka i banana oksidiraju. Zašto?
Zato što imaju nizak nivo antioksidanasa. Zato se dešava oksidacija. Kontra od oksidacije, antioksidacija. Znači, antioksidansi sprečavaju oksidaciju hrane. Tako da, ljudi kada vam kažu da trebate da jedete dosta antioksidanasa, trebamo da jedemo hranu koja ne menja svoju boju kada se preseče. Što su citrusi, banana i jabuka nemaju dovoljno antioksidansa, zato menjaju boju. Jesi primetio kada sečeš jabuku, ona požuti pa se minut. Da, da. To se dešava i sa bananom, požuti odmah. A zato borovnica ne požuti. Borovnica je puna antioksidansa, danas je imamo na tržištu i ja preporučujem da koristimo sezonsko voće koje stiže, da jedemo u tom trenutku kada ono stiže u što većim količinama kako bi se ovaj prilagodili. To je prosto tako u prirodi. Kako šta stiže, da tako to mi i konzumiramo u većoj količini. Odličan savjet. Ovo što Miloš priča ima pre svega zdravstvene efekte. Znači, mi smo ovde i ti, hvala ti na tome što si dao prostora za tako nešto, da pričamo o zdravlju nacije, jer su poražavajući podaci. Dijabetes rapidno raste, astma rapidno raste, bolesti srca, bolesti krvnih sudova rapidno rastu, kancer rapidno raste. Imate studije doktora Otto Warburga koji direktno govori da je uzrok svih uzroka hipoksija, nedostatak kiselnika i sva hrana životinjskog porekla. Zato smo mi danas stavili akcenat na, nadam se da ne zameraš, na postu. Nikako ne zameram. Kako se zove, zato što u našem narodu tradicionalno je bio post. I on je, nije problem pojesti ono tamo, ali u mnogo manjoj količini nego ovde. Ali problem je što danas naša nacija ovo više ne jede. Žitarice su iskorenjene u ishrani, orašasti plodovi iskorenjene u ishrani itd. itd. Stevane, Miloše, ja se izvinjam, stigli smo do samog kraja našeg gostovanja. Evo, uzeo sam ti reči iz usta, možemo brzo i najavljamo vesti. Stevan je pomenuo, statistika je poražavajuća, ja ću dati još jedne podatke. Znači da se praseće meso najviše jede u Srbiji, od cele Evrope, možda i u svetu. Najviše Srbi jedu praseće meso, znači to je nečista životinja, životinja koja svašta je, sve jede. Zato nosimo na analizu meso od svinje. Jedino životinja na koju nosimo analizu jeste svinja. Znači, najviše konzumiramo cigare, najviše alkohol u cijeloj... Znači, poražavajući su podaci. Upravo smo zbog toga ovde. Hvala ti, Jovane, mnogo na prostoru što si dozvolio da pokažemo narodu da i posna hrana možda bude i ukusna i zdrava. I to ono čemu trebamo da težimo. Tako je. Miloše, Stevane, mnogo vam hvala što ste obogatili naš program i našu trpezu ovoga jutra. Poštovani gledalci, nadam se da ste i vi uživali